Ja sam malo prije sam ti rekao, to je prije minut, da brak nije ni sjebala ni Maja Marinković, ni Tijaneli, pogotovo sad kada sam se ja razveo, ja se nisam ponovo oženio. Kako se zove brak moj, koji se, zbog čega sam se ja razveo, je moja krivica i moje ponašanje, ne samo u realitiju, generalno u mom životu. Ovo je bila kap koja je prelala čašu. To je prelala kap i ja sam jednostavno osoba koja je takva u životu i ja sam to rekao i ja ne mogu da se promijenim. To jest nisam mogao da se promijenim, ako me razumeš. Takav sam bio, napravio sam to što sam napravio, žena zatražila razvod, otišao, potpisali i sad... Otiši na ručak, sjeli lijepo, razumiješ? Rekli, jebi ga, šta da ti kažem, bilo je tako kako je bilo, tako sam i ovaj put kad ja pozdravljam, ona je za mene Bog. Na prvi pogled, na prvo slušanje, ovo izgleda kao jedno jako kulturno, fino, uljudno, civilizovano ponašanje između muža i žene koji dođu do tačke kada se razvode i na fin način se razvedu tamo gde su suzeli, ovo je verovatno opštinsko, da li je bilo i crkveno, to on zna, ovde prećutkuje, venčanje, čak odu i na ručak da proćaskaju i proslave sve to. I Janjuš kaže, moja žena je Bog. Pa zašto? Zato što mu verovatno dozvoljava da viđe dete i da ima normalan sa detetom. Normalan odnos sa detetom. Ako se uzme u obzir da se ta ista žena slikala nakon razvoda sa njim i da je on čak izjavio da je spavao sa svojom ženom iako su razvedeni, onda Janjuš ovde ne priča istinu. Pomislila sam da je Janjuš mrzeo Anu Ćurčić zbog toga što je došla u zadrugu unutra i pred kamerama imala raspravu sa osobom sa kojom je bila u vezi, pa je sigurno pomislio šta bi bilo da je moja tako krenula na mene onomad kad sam bio sa Majom. Do čega bi sve dovelo? I pretpostavljam da ima tu mnogo razloga zbog čega on hvali tu svoju bivšu ženu. Da li će gledalci o tome nešto saznati? Neće, zato što ga produkcija i te kako čuva. Čuva ga od pitanja. Šta bi bilo da je Janjušu stiglo pismo? Koliko si novca dao ženi? Ako se neko seti, Janjuš je rekao da je novac dao ženi. Da je tašta lepo sve sredila i odradila i da je dao zarađeni novac ženi. Dakle, nije baš bilo ovako kako Janjuš priča. A kad bi se zaista sklopile sve kockice oko ovoga i njegovo ponašanje, da li je dalje sa ženom, pa jeste, pa nije, pa slobodan sam, pa nisam slobodan, ovo može da bude jedna velika šmira. Kažu da ima brakova u kojima muž i žena švrljaju sa strane, a imaju dogovor da donose novac zajednički u kuću. Kažu. Zašto ne bi bilo? Ima svakakvih brakova. Ako ima i lezbijskih brakova, ako ima i pederskih brakova, ako ima i brakova gde muž živi u jednom stanu, žena u drugom, ako ima i brakova u kojima nije bitno ko sa kim, a onda se skupe zajedno u kući i glume da su u braku, zašto ne bi ovo bila mogućnost? Ali svakako sam Janjuš jeste pričao tome da je i tekako tašta lepo njegova sela odmerila koliko on treba da plati, da da, i onda, vidite kako već priča dobija bljutav ukus. Samo što sam rekla, sad dobija bljutav ukus. Više nije onako kako je Janjuš ispričao. Već se dobija jedna teška žabokrečina. Dakle, ovaj hvalospev o korektnom razvodu
i uljudnom ponašanju dobija sasvim drugačiju dimenziju, a Janjuš ovo može da priča i da gura ovu priču, jer ga čuva produkcija od daljih pitanja.